Dragi moji, dobar vam dan. Ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Kanal se nalazi u Despotovcu. Pozdrav i mojim Despotovčanima i svim mojim gledalcima iz celog sveta. Danas ćemo napraviti jedne male krofnice sa džemom. Jako zgodno, deca obožavaju. To se samo razgrabi. Pa evo, pokazat ću vam na koji način to možete napraviti da bude veoma ukusno i veoma dekorativno. Za ovaj recept biće nam potrebno oko 400 g brašna, malo džema, 200 g jogurta, 2 jaja, malo soli, zatim 20 g kvasa do 30, jedna kašika šećera i korica limuna. To sam sve stavila ovdje, zato vam to pričam. Evo, idemo to čas da napravimo, da umesimo, da ostavimo da nam poraste, pa ćemo onda praviti krofnice. Ostanite do kraja da vidite kako to baka pravi. Sada ćemo rastvoriti u malo mlake vode, sasvim malo, dodat ćemo limunovu koricu, kašiku šećera, 2 jaja. Ja pravim malu količinu, znači sve to možete dodati, zaboravim reći i ulje. Jao, majko moja, sve to s godinama, dragi moji, sve to s godinama. Juče sam pogledala, pa mi imamo preko 600 recepata, bravo bako. Malo ćemo dodati samo ulje, znači za jednu kašiku, na ovu količinu. Obvezno malo posoliti. Ne valja, bude bljutav ako ne posolite. Pričala sam vam ono, kad sam ja krenula da kuvam, pa se pohvali moje mami, pa kažem jao, vidi mama, i ja sam napravila ili krofnir, već šta. A ona kaže, proba, pa kaže, nisi posolila, ni grama nisi stavila soli. Či ja se čudim, kako ona zna da nisam. Ali ona je bila iskusni kuvar i odmah je to osjetila. Tako sad i ja. Sve to s godinama, dragi moji. Sve to s godinama. Znači, umisit ćemo glatko jedno testo, ne mnogo tvrdo. Za krofne ne valja da testo bude tvrdo. To ćemo sad poklopiti sa nečim, sa nekom kesicom ili folijom. I ostaviti da malo poraste. Znači, razvijemo testo i onda vadimo krofnice veličine koje želite i kolike želite. Malo ostaviti da porastu jednu desetinu minuta, s tim što ćemo ih pokriti sa nekom folijom, ne smiju da se osuši. Moramo malo namazati u čašicu. E, sad ćemo da idemo da ih pržimo.
na 4 pržine. Znači ne smije biti na jakom, da će vam izgoreti, a ostaće vam žive unutra. Morate biti strpljivi. Imamo 3. Eto, tu je trebala biti malo veća rupica, ali pošto nije. Evo me, evo i naših malih krofnica, finih, mekanih, mirisnih. Napravite, mislila sam da će ona rupica da ostane onako kad smo je izbušili, međutim, nema šanse, to testo koje baka napravi, to ode u nebesa. Tako da vidjeli ste, kuljice su bile male, sasvim male, a koliko su porasle. Zaista, nisam se baš tome nadala, ali dobro. Dobro, mislila sam da će to biti malo udubljenje pa da stavimo malo u džem. Ali, ne morate, možete jednostavno raseći u krofnu, staviti džem i eto, vama džeme za dečicu. Znači, kako go želite, iskombinujte, možete staviti i u neki špric na biti džeme pa onda unutra fio, može i to. Važno je da su krofnice uspjele, da je testo odlično, sad ćemo jednu da otvorimo da vidimo. I da ćemo se sladiti, odnosno vi ćete se sladiti, mi ćemo pojesti po jednu. Završit će te krofnice vjerojatno kod mojih unučića. To bi bilo sve za danas, nadam se da vam se recept dopao. Dragi moji, slikajte mi, pošaljite mi sličice Facebook stranica Bakina kuhinja domaći video recepti, prijavite se besplatno na Bakin kanal. Ako želite dobijati domaće recepte iz Bakine kuhinje svaku jutro. Pišite mi i dalje, pišite na kanalu, družite se i šaljite vaše divne komentare. Do sutra ujutru, baka i deka vas pozdravljaju, vole, ljube odavde do neba, do zvijezda i do Boga. Budite mi srećni, zdravi i veseli. Čujemo se već sutra ujutru. Deka, šta kažeš, je li dobro? Ovo prelepo, fantastično. Ili jeste? Evo vidite kako je. A testo je jako, jako dobro. No, odlično. Treba nam pravi da probaju. To je to. Napravite, dragi moji, i uživajte.